Kada postoji hipotiroza, smanjeni rashitne žlezde, usporen je malo metabolizam, usporen je rast svih organa i sistema. Znači, te su osobe inače malo sporije, pospane, umorne. Znači, postoji jedna nedefinisana malaksalost, jedno zamaranje, nedostatak snage i tako. Kada postoji izražena ta hipotiroza, onda je osoba baš izrazito pospana. Znači, u toku dana drema, po ceo dan, stalno bi spavala. Ako ga pustite da ga ne dirate, on bi ceo dan spavao. U priči su sporiji, znači ponekad izrazita hipotiroza može da se prepozni ovako i u razgovoru, znači imaju taj hrapavi glas, slabije izgovaraju, odnosno usporeno izgovaraju rečenice i tako. Slabije jedu, znači ne uzimaju dovoljno hrane, opet s druge strane težina im se malo uvećava, ovo što spomenuli, znači nije to gojenje da se značajno uvećava težina zbog porasta masne mase, nego retiniraju tečnost. Te karakterične izglede imaju pastozni, kako mi kažemo, podnadut suve kože, podbuo, tako ponekad kažemo suve, perutave kože. Stalno im je hladno, pošto znači taj bazalni metabolizam proizvodnje ne...